ga, da. To sam baš gledao ovaj, kako se, Tio Von, ne znam si, njega pratiš šta. Kako ne, je to legend. Pa da, kada je pričao o ovome, Tony Robbins za španjolske, rekao kao, učio sam 3 mjeseca za španjolske kao, ali nam je učitelj bio prevedan ovaj, zato što je prevarant kao, ali koliko znam španjolski konta da nas je varao u fušu kao. A on mi je okej, okay, ali taj mi je lik okej okay, i bolji mi je u podcastima nego kao komičar. A meni je komičar top ovaj. Meni je komičar mi onak, nije mi baš. Totalno je čudan. Čudan, da, čudak. Kova Paravina ovaj naš, jako me podsjeća. Zato što ima toliko neobičnu komediju, drugačiju drugo. Čudan je, baš je izvrnut buras. Ali e, on je da, neki dan sam ti poslao na dva. Jan je Spličan, kak se zove, odlični su. Splitska scena, da. Svi su odlični su. Je, pa to možemo, vidim, možemo. Ja sam mislim da prijatelj Jan je snima, ovaj, surađuje i rekao je da, i rekao je da su mu oni rekli da, da si ovaj ti snima nešto se dogovarao, ne znam. Ne, nisam se ja dogovarao, se ne uopće. Ja sam samo mlajko da video neki, bili su odlični. Znači, fakat su mi zanimljivi. I šta, šta kažeš na Gervaisa? Na? Na Gervaisa, za Žervea. Ja, pa dobro, nije loše. Dobar ti je. Nije loše, ali da, predugo traje. Konta da bi s pol sata bio puno bolje. Ovaj. A znaš šta ću ti ja reći? Pročitao sam od, kak se zove, dečko sa indeksa, Set, da, njegovu kolumnu i, i ne slažem se sa dijelovima zašto je to tako, ali slažem se da mi ni njegov, ni Chappellov zadnji specijal nisu nešto ko prije ovi. Neko su mi ono, sam s tobom onda pričao, pa da, si mi ti rekao da jednostavno su toliko na turnejama i toliko da nemaju vremena napraviti novi specijal. Pa da, specijal. Meni izgleda kao da je sati 15 predug format za njih. Meni sad jednostavno, ono, recimo Chappelle, više se smio sam sebi nego mu publika. Ono, lik umira, ono, tu fajk publika, onak, šta nije smiješno, jebi ga. A Gervais je onak bio okej, okay, ali isto mi je, recimo, zadnji njegov specijal bio puno bolji. Znači, jednostavno ne govorim tu politički, kako to. Jednostavno mi humor nije bio toliko dobar kao na zadnjem specijalu, samo to. Zadnji pa, mi je, recimo, njegov bio ono brutalan. Pa da, kao da je neispravo materijal, ne tako znam što bi to nazvao. Nekako mi nije mi dovoljno dobro uigrano, neke spore su dobre, neke kontekstualizacije nije dobra, ali dobro, da, predug format, prečesto to objavljuju. Ne znam šta je, pričao sam sa Vinčom, tu bio i mislim da je slično i on tako rezonirao. I on isto tako rekao, nisam da, to jer ono, znaš, imaš, to je specijal, ti mora biti posljednji materijal, imaš vamo, onda isprobavaš materijale, kako stigneš, imaš sve manje vremena za isprobavanje materijala, pričao Dave Chappelle, da se on ti samo bane, ide ti po manjim gradovima i bane ti da nekakav vidi da je comedy club, ima ti bane ko zadnji ovaj, u klub. I iznenadio on šokira, 100 ljudi koji je unutra šokira ih i onda on tamo isprobao materijal. I sad je imao sve manje vremena za to, pa vjerovatno zbog toga, ne znam sad. Da. Čak mi je Chappelle bio loši. Chappelle mi je ovaj zadnji njegov specijal mi je totalno bez veze. Ali dobro, jebi ga. Sve zajedno imali su oni prije. Mislim, oni su mi najjače dva komičara inače, a sad ova zadnja dva specijala nisam nešto oduševio. Da, ja sam gledao sad dosta tih komičara u međuvremenu, kako se zove, Norman, da njega mi preporučio Vinča, on je onako ove, vicave priča, mislim, vicave nekako, ono, kraće pančevi, to je vrlo zabavno, onako. Ima, pa mislim, ima taj Tio Von je onako totalno bizarno, jevi ga. Ako hoćete gledati bizarnu komediju, pogledajte to, jevi ga sad. A kakav ti je Rogan? Meni je Rogan očajan buras. Pa, meni onko komičar mi je ono kako kada, ovaj, a velike su varijacije isto, znaš, nekakav mu stand-up dobar, neki nije, ono. Ne znam, sad ja a šalup, kakav ti je bio? Katastrofa, znači to je. Ono cringe. Užas. Baš užas. Meni je Šaub gotovo loš kao Rogan. Mislim, Rogana obožavam ko podcastera i kolika koji nas je zapravo dao nam ideju za ovo sve. Ali realno, ko komičar... A meni je, ovisi, nije. Kažem, ovisi, kad, kod Rogana ti je, ono što sam bar ja gledao, ti je tema. Sad ima temu tu psihodelici i sad ti onda kuća ako mu je tema koja mu je ili tema podcast i onda ti priča s podcasta neke anegdote, pitanja su istinite ili nisu, ali to bude zanimljivo. Znaš, ako je nešto ovako, ovisi, jebi ga, kaj, dosta tematski se onako odredi. A ovaj Šaub je katastrofa, ono, pa to je najgore što sam gledao. Šaub, to je negledljivo, totalno. A pazi, Šaub je ostavio karijeru. Rogan ga je nagovorio usred emisije da se ostavi sporta, da ima druge talente i Šaub je stvarno brutalno krenuo pod hajpom. Sve to bilo loše, ali taj cijeli hajp poguranac od tih svih frendova, imao je slavne frendove, komičare, najslavnije na svijetu i oni su ga pogurali. I to je neko vrijeme išlo dok ljudi doslovce nisu rekli je buraz, očajan si. Ono. Čak mu je i podcast propo i komičarska karijera mu je u kurcu koliko vidim u zadnje vrijeme. Pa da, nije da, nešto. Da, ali gledao sam nekakav video na YouTube-u gdje govore kako to, znaš, on sad pristupa, ja to ne mogu razumjeti, znači ti si nekakav početnik stand-up komičar i ti sad nudiš Netflixu, Rogan ti pomaže da ponudiš, ne znam, Netflixu, Amazonu, i na te oni kupe materijal, po preporuci daju ti onda, ne znam, bijesne pare, a katastrofe materijala. Ne razumijem kako za neke stvari
ono mora 100 ruku proći, 100 pregledavanja, ovdje doslovno jedan dobar savjet i uzmeš nešto što ne valja. To mi nije ono jasno. Nisam uopće gledao njegov zadnji... Čovjek zaradio više para od loše komedije nego većina komičara dobra. Istina, on je zaradio hrpu para, pa pogledaj njegov network. Pa da, da. On uvijek se hvalio kod Rogana se kurču da ima milijone, da ga boli kurac. Ali jebi ga, ovaj. Tak da ovaj, ma ništa, evo, to sam te sam ti upitao šta misliš na zadnja dva ta specijala, znam da voliš komičare. Je, sad gledam ovog Stavrosa. Debelog onoga. No, to je isto fora, ali ono... Onako tak, tak. Nije cijeli. Anthony Jeselnik, to ti je dobro ako si gledao. Znam. Da, on je dobar. Yeah. On je dobar jer je hardcore, jer ja volim sve te... Ja, isto, ja volim onaj buras najjači star hardcore od... Žerve je baš bio, imao je par baš hardcore fora ovaj. Je. Yeah. Ima baš par... On je išao na to, išao je baš šokirat ono... Dobro, jebi ga.